Napetost na Bliskom istoku dodatno je podgrejala vest o tome da je Egipat odlučio da anulira ti gore, ne juči. nacionalne gasne kompanije efikasno. Ne znam, ili imaš dole nešto, neku struju, država odredi ugovora za pumpe i tako to, ne možeš. Zato je otkazan sporazum sa izvoznom firmom East Mediterranean Gas. Znači, Konzorcijum je saopštio da anuliranje sporazuma i zahteva povlačenje te odluke. Da li ova odluka ima političku pozadinu ili isključivo? Pazi, samo ovde, s ove strane nema. Autoput normalno. Nismo u kolima, prosto. Mi smo u jezeru. Komanda u jezeru, čoveč. Evo snimaju ovi aparatu, znaš koliko? Ima jedno 30 cm vode plivamo. Autoput je suv. Pa put pored autoputa kad se isključujemo od autokomande, razumeš? I mi idemo paralelno sad sa autoputem, kod nas ovde ima pola metra vode, evo. Sad će početi da ulazi u kola ovde, a? Ne znaš. Ma ne, Dejan, uzeli smo sve, vraćamo se, Dejan vozi. Dejan, izlazimo od njega, da vozi brod. Kod formi da. Amfibiju. Amfibiju, Vanto! Ispunila ti se želja, budeš kapetana Belom Lađiju. Crna do duše, ali Kapetan Pa jebeš ga, upotrebi mašinu. Slikamo, da. A pazi ovde kako